Znači, prođe rukom svuda oko moje ruke, ok, sa svih strana, dobro, jer nema ničega, nema ni po redu. Nema, vidim. Dobro se koncentrišite na ovaj špil, može. Viš kako malo polako počinje da se pomera. Tamo ide. Okay. Sad se vrati, znaš, da izvuči jednu kartu, okej? Okay? Čekaj, ide kao vamo, znači nema ničega ovde, okej? Okay? Ide kao vamo, bože, opa, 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 brate. Zatvori, upali ovde svetlo. Ovde? Ovde, ovde. Evo ga. Uvod je žuta, dobro. Ma idemo onda tamo, nećemo ovde da uvodimo klip kad je žuta, evo ovde ćemo gde je bela. Ekipo, dobro došli u novi video, nađe ovde freestyle kanal, opet su tu, Stepa, Art, Nikola, Mađioničar. Kako te zovu? Nikola Mađioničar? Pa kao, mi se zovem Nikola Mađioničar. Mi si neko kreativno ime. Ninja Magic. Večeras u vašem gradu nastupa Ninja Magic. Tu je iza kamere Ćale. Možemo da okrenemo? Oooo! Ovo je najgore okretanje kamere ikad. Nikolo! Ako niste gledali prošli video, ovo je samo nastavak tog prošlog videa, imat ćete dole link u deskripciji, kao i njihove kanale i društvene mreže. A mi sad prelazimo na ovaj video, jer ti Ćale, Stepo i Art, treba da vidite njegove trike. Njegove trikove, pošto ja to video, vi verovatno niste, ovo su novi trikovi, pokaži šta ti znaš i kako izgledaju tvoji trikovi, jer verujte mi, da vi ne verujete, ali ni oni ne veruju te trikove. U prošlom videu ih je malo ubedio, ali za danas ima mnogo jače trikove, pa da vidimo šta ima za njih. Da vidimo drugi nivo, drugi deo, šta imaš da pripremiš za njih. Jel bi mogao da im uradiš ono, da oni kažu, to jest jedan od njih da kaže kartu, i da ti iz špila koji će biti na stolu izvučiš tu njegovu kartu. Može. Hoću da ovde stavimo špil i da ti odatle, da bi oni mogli da veruju, da bi oni mogli da veruju. Da stavimo špil, šta je između i da. Hoćeš da vežeš to? Da, hoću da vežem. Da, u, da bi bilo... pa to je nemoguće. Moguće. Dobro, ajde. Nemoj ti da staviš, ajde oni da stave unutra. Ko najmanje veruje u ovo? Ja verujem najviše. Svi najviše veruješ. Posle prošlog klipa koji... Ajde, ti stavi unutra između peškira ovde. Dobro. Stavljam. I zaveži. I zaveži. Baš ti ga dobro namestio. Pre svega, kako biste počeli u ovo da verujete, kako bi ja mogao da vas omađim, večeras moram prvo da vas hipnotišem. Dakle, treba da vas hipnotišem s ove dve karte, sa damom i sa desetkom. Pažljivo pratite ovu damu, okej? Okay? Sad gledajte ovde u centar i počet će polako da vam se muti, da ste hipnotisani. Jel sam muti, jel da? Da. Dobro, aj sad, nemojte da lažete, ne mutim se. Sad se malo više muti, jel da? Da, dobro, tri, dobro. 4, ali ovo nemoguće, znaš. Ovo nemoguće, tako da su karte. Ovo ne može. Karte su razdvojene, šta da ti kažem. Dobro, okej. I sada, pošto ste hipnotisani, to znači da ste, da ja mogu da, da vas manipulišem. Znate kako funkcioniš manipulacije? Udri samo ti. Bili smo vezano sve. Dobra. Ooo, ti znači do sada. Ja vam dajem onako neke indirektne znake. Znači vi perifernim vidom vidite nešto čega niste svesni. I kada, na primjer, vrtim po tri puta ono priču, vrtim broj 3 sa strane, vi utripujete broj 3. Znači, kroz ceo ovu priču od početka klipa, ja sam radio nešto slično sa vama, vi u glavi imate jedan broj, jedan znak. Ne, konkretno sva trojica, Đote izaberi ko od njih trojica. Ajde, zimi, zami, zoom, igrajte i ko pobedi taj... Samo ovo i ovo. Zimi, zami, zoom. Zimi, zami, zoom. Zamađio sam ih da ne može niko pobedi. Evo ga, step. E, dakle, u glavi ti je jedan broj, jedan znak koji čine jednu unikatnu kartu u špilu, u redu? Reci naglas koja je prva karta koja ti padla na pamet od 52. 9 srce. 9 srce, je siguran? Da. Pazi, sad imaš izbor da promeniš kartu na bilo koju drugu kartu od 52 karte ili da ostane 9 srca. 9 srca. Jesi, znači to je tvoja finalna. 100%. Dobro. Odveži polako ovo. Znači, ja nemam ništa u rukama, ali tako. Biš malo bez. Mogu si da odvežeš, ne si mora da cepaš. Daj mi špil između peškire. E, znači ovde se nalazi jedan špil. Ti si rekao 9 srca, tako? Ako pogledaš dobro, proći ćemo kroz špil. I kao bit će 9 srca unutra. I vidjet će da su sve karte normalno, da bit će 9 srca. Sve karte su normalno okrenute osim jedne karte, je li tako? Da. Ajde, pogledaj dobro ovu kartu. Sme da uzmem? Uzmi je i okreni. Okreni ka meni. Daj, bre! Šta je ovo? Ovo, brate, ne bojim. Kaj tu ti ga sad? Da, bukvalno. Što bi rekli stari Grci,
Magija. Dobro. Šta kažeš? Šta je, bukvalno ono, u 52 jedna okrenute i... Ne, ali ovo ne može se namestiti, dođeš. Kao ti sad, da ću mi kažeš da si ti njemu bacio devetku u glavu u jednom trenutku večeras. Pa da. Ajde da probamo nešto malo manje, znači za ovo mi ne treba hipnoza, samo ću da probam da vam pročitam isti. Isto ono kao sa crvenom u prošlom klipu, samo što ću da probam sa cijelom kartom, ja baš to, može? Tu. Pogledaj. Evo pogledaj, ti zapamti. Dobro. I sad. Za početak je znaš sve znake, srce, karo, pikitre, znaš koje je? Da. Odlično. Razmišljaj da li je crvena ili je crna, okej? Okay? Da. I onda malo više treseš kolena na crna, tako da je crna, verovatno. Crvena, da. Okay? Da. Ja sam sad bijel, neću ništa pre. Dobro, razmišljaj, budi miran, razmišljaj da li je pik ili je tref. Malo pre sam te naučio šta je pik, šta je tref. Vidim da si progutao na pik, okej, okay, da se malo uzbudio, znači da je pik, verovatno, u pitanju. Dobro. Razmišljaj da li je slovo ili je broj. Slovo su žandar, dame, krajeva, ostalo su brojevi, u redu. Znači broj ili slovo. Dobro, sad je mirano, ozbiljanje. Broj ili slovo. Slovo, ali pošto vidim da čudno reaguje, znači da je broj, pošto bi drugačije reagovao da nije. Dobro, znači da je broj u pitanju. Znači, idemo redom brojeve. 1, 2, 3, 4, 5, nešto, dobro, dobro. 1, 2, 2, 2, 2, 2 pik. Ne. 2 pik? Ne. Kako nije? 4. Pik. Dva pik. Dva pik je bilo što je najgore, ovo ne zna koje karta. Opet si izgubio. Jo, moguće da ne znaš. Ali tvoj um zna koje karta, zato sam ja pročitao tvoj um. Brati, ti ne znaš, a on zna. Tvoju kartu. Za kartu. Ja sam mislio da četiri majke moja, ja sam bio među da četvorki. Znaš ti što? Ajde opet mu pokaži, pokaži mu još jednu. Ne znaš ti što je tref, što je pik. Ali pokaži njemu, e njemu, e njemu. On najmanje veruje u ovo. Znači, dodini kartu, u redu. Ma ne zbunio kad mi rekao. Zapamtim. Dobro. Sad, gledaj me oči, razmišljaj tome da li je crvena ili je crna. Okej? Okay? Dobro, ovo je baš mirano, ovo će biti teško. Crvena. Dobro, nasmeo se na ovo fake reakcija, znači da je crna, očigledno. Dobro, okej. Okay. Bože, teško. Razmišljaj da li je tref ili pik. Okej, okay? Namestio si se na tref, znači da je tref. Dobro. Razmišljaj da li je slovo ili broj. Naša je slovo, šta su brojevi. Okej, okay? Broj. Mir je reaguješ na broj, znači da je broj. I neki mali, veliki, srednji, mali, do mali. 1, 2, 3, 4, 2, 3. Trojka tref. Da. Trojka tref. Da, trojka tref. Šta reći? Ja sam šok. Šta reći? A ti ne možeš da zapamtiš jedan broj. Ne mogu vidjeti, posao razgledu zove, ma ne broj. E, pazi, možemo nešto tako i sa tom da opravamo. Evo ti, na primjer, može, okej? Okay? Znači, on je rekao sam se. Izludeo nas je. Ja sam još omađen. Okej, okay, izvaci kartu zapamtije, pokaži kameru. Pokaži meni. Prvi korak, ovaj trik će biti malo konkretniji, znači ima tri koraka. Prvi korak je ti provodim kartu, to ću najbrže do sad uradim, znači srce, karo, srce. Dobro, okej, okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7. 7 srce, jel da? Da. Dobro, to je prvi korak. Drugi korak bi bio da pronađem 7 srce. To bi trebalo da je 7 srce. I sad, treći korak bi bio da ti kažem da si sve vreme manipulisan jer si i dalje pod hipnozom, zato što ovdje sve vreme ako pogledaš ovu kutiju, piše na kutiji. Čekaj da vidim. Drži, čekaj. Piše 7 srce. Pa vidi da piše 7 srce. Pa šta gledaš pola sata? Što si nervozan? Ne mogu da verujem. Bukvalno, znaš. Yeah. Brate, kako je moguće ovo? Hoćemo da probamo nešto malo drugačije. Može. Kako je ovo moguće? Pa se skidao. Kartu zbazite kartu pa ne skida se. Ne skida se. Nemoj da bacaš to, bre. Bacio sam. Koji rako te vidi izvučiš kartu? O, mislio sam ti. Misli, dobro, možeš. Evo, pa ne, opušteno, ajde. Daj, može. Znači, prva. Čekaj, dobro, prva. Ajde, si zumio. Jesam. Ajde, dobro. Može, druga. Druga. Ajde. Treća. Dobro. Može, znači svi ste zapamtili sve karte. Znači sad treba da pronađemo redom vaše karte. Karte su izmešane, jel da? Da, jesu. Da. Koja je bila tvoja karta? Dama. Ok, dama srce. Da, apsolutno dama. Ako uzmemo još jednu damu, na primjer, evo, ajde... E, nećemo damu, uzet ćemo dva crvena keca, mislim što se sviđa. Dva crvena keca, zato što sam naišao sad na njih. Evo su ovde, super. Sad treba pronađemo tvoju kartu, ispruži ruku, može. Znači imamo dva keca, 1, 2, 3, tu je kec. Koja je bila tvoja karta? Samo reci prvo, pre nego što... Kec, pik. Kec, pik, dobro. Kec, pik, da, ok. I sad, ako hoćemo tvoju kartu, pronađemo, samo reci koja je bila tvoja karta. Pet, pik. 1, 2, 3 i stvori se jedna kakva ovde pet. Eto. Pa da, ne mogu da se. Ne, ja ne spavam čas. Uvijek sam frapiran. O, brate.
Nemamo da vera. Ajde, meni da pokušate neki tik. Ajde, još pokušajem kako ajde. Uđeš do kuće. Danas dočeka večera. Ne, Boro, šokio nas morolik. Može, ste spremni za sledeći trik. Izvucite da. Bilo koje od ove 52 karte. Čekaj, da ja sklonim da ne bude malverzacija nekih ovde. Znači, izaberi bilo koju kartu. Dobro, može. U redu. Dobro, znači proveri ili nema nekog još kralja pik. Nema, hvala Bogu. Dobro je. Dobro je da nema. Potpiši se slobodno da bude unikatna karta. Znači, okej. Okay. Vidite njegov potpis, može? Da. I sad ću da vam pokažem kako karta magično može da skoči na vrh. Kako ja zapravo radim trikove, pažljivo pratite, okej? Okay? Dobro. Znači, evo je ovde karta, sa tvojim potpisom, unikatna, gurni u sredinu špijela, može. I sad, pokazat ćemo da karta nije prva, nije ni pri vrhu, dobro. Sve što treba da uradiš je da pucaš prstima. Oba? Da. I karta skače na vrh. Eto. Razumeš, a još jednom, čekaj. Znači evo, stavit ćemo ovako u sredinu špila, gurni u sredinu, pucni prstima, ništa nisam radilo, tako? Znači pogledaj samo prvu kartu. Obratno, da ne mogu. Ok, ajde, znači, pošto im da vas zanima, ajde, radit ćemo slow motion, može? Gledaj. Znači, polako. Brate, gde potpis? Šta? Gde je potpis? Pa potpis je nestao. Šalim se s druge strane. Ne mogu da verujem. Mogao bi ovo da prodajem kao trik, kao potpiši se na gurni deo karti kao nestane potpis. Dobro. Šta reći? Gurni kartu polako u sredinu špila, može? Da. Ej, je***, pucni ponovo. Ma je vlada čepa! Brate, još ja snimam i rekao, a promašio li? Još sam pustio. Evo, ja gledam, on, Art izvlači, ovako pogledam u njega, blej ovako. E, znaš šta možemo probamo, ovo je cool. Znači ovako, vidiš rastopinu kocku, ja ću da je bacim ovako, uhvati je, može? Ajde. E, daj baci. Znači sad smo se ispraksirali. Dobro. Sad ćemo ponovo to da uradimo, samo budi pažljiv, može? Okej. Okay. 1, 2, 3. Opa, slažena. Ao, brate. Da. Ništa. Pa kao? I momci, šta imate da kažete o ovom čovjeku sad za ovo? Ja vam kažem da ga izljubimo svaki. Glory Days 0, Magija 1. Magija 2, u dva, Magija, u dva klipa, ako niste pogledali Ukolo, da. Prvi klip, brzo. Dole u diskriciji. Ovde, ovde, ovde. Jel bi mogao da ustaneš da me snimiš? A, više od magiče reči. A, dobar, dobar, dobar. Evo ga. Ko je to došao? Nole! Evo ga, Nole! Hello, beautiful people. Okej, po to je bilo to što se tiče ovog klipa. U kom ste nadam se uživali, ja klip, šta se radi, šta se radi, šta se radi? Like! Like! On pokušava sredi kočku, ne mogu da verujem, vidi. Čekaj, nismo ga izreklamirali, ovo ovde je njegov Instagram, pa! Ej, čuvaj školu magije, pa mu se javite na Instagramu ako vas zanima ti, ako biste želi da naučite neke trikove. I ja se nadam se vidimo uskoro sa nekim novim ljudima koje treba da hipnotišeš i koji mi ne veruju na reč kad im kažem da znaš sve moguće trikove, ali... Sad verujem. Vidi ovo, kovo ideš, puša, da? Ne ide. Da sklopi, ali nešto ne ide. Mi se vidimo uskoro sa novim klipom, do tada budite dobri i napravo trenirajte. Pozdrav!